Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za štampu koja je opet povezana sa aktualnom sednicom dnevnog reda i nekim događajima koji mogu da se podvedu pod ovu tematiku. Naime, mi smo na aktualnoj sednici imali zakon o besplatnoj pravnoj pomoći gde sam ja kritikovao što je ostavljena mogućnost da kod tražioca azila i zastupanja nekih manjinskih grupa i udruženja građana mogu da se pojavljuju u postupcima pred sudom, što nije primenjeno rešenje kao ostatku zakona da oni moraju da u tim slučajima postupaju preko advokata. Ali to je odličan bio povod da postavim pitanje ministrima Vlade Republike Srbije i ono što je zanimljivo, nijedan ministar Vlade Republike Srbije nije znao da mi da odgovor. Zašto je pre par nedelja na sednici vlade ukinut bezvizni režim sa Iranom? 2017. godine Vlada Republike Srbije uspostavila bezvizni režim sa Islamskom Republikom Iran i eto, posle godinu dana na sednici je ukinuto. Sednica je trajala manje od 2 minuta. Ministri su došli, glasali su, a da ne znaju zašto su to uradili. Ana Brnabić, koja je dala predlog da se ukine bezvizni režim sa Iranom, takođe ne zna razlog za to. Ona je samo dobila direktivu iz Brisela i postupila po toj direktivi. Razlog sam im u petak rekao na sednici, ja i nastavljam da iznosim dalje uporno, insistirajući da dobijem neki adekvatan odgovor i da se javnost pozabavi ovim problemom. Naime, Jens Stoltenberg, kada je dolazio, pokazuje Vučiću materijale koji predstavljaju razlog za ukidanje ovog pomenutog sporazuma. Radi se o agenturi iranske obaveštene službe MOIS, Ministarstva obaveštenih poslova Irana, to je najjača služba u Iranu, koja je čiji su operativci, zahvaljujući tom bezviznom režimu, završavali u Zapadnoj Evropi. Sad se postavlja jedno prosto pitanje. Kako se Iranci pojavljuju u Zapadnoj Evropi, a ima Iran bezvizni režim sa Srbijom? Jer to što on uđe bez vize u Srbiju ne znači ništa. Njemu treba viza da bi ušao u zemlju Evropske unije i kad se pojavi, recimo, na granici Srbije i Hrvatske ili kada bi pokušao avionom da uđe u bilo koju drugu zemlju Evropske unije, on bi čovjek morao da ima vizu, ne bi ga pustili unutra. Znači da je posredi bila jedna druga operacija, što pokazuje i ovi papiri. Naime, Iranci su dolazili u Srbiju regularno sa pasošima i onda su ti pasoši nestajali, odnosno sklanjali su se sa strane i oni su se prijavljivali pod novim identitetom ili kao migranti ili su dobijali srpske pasoše i prelazili u Evropu sa njima, u Evropsku uniju sa njima. I incident koji se desio u Sarajevu nedavno kada je u migranskoj kući nađeno naoružanje je takođe povezan upravo sa iranskom službom, kao i konstatacija, videli ste, austrijska policija koja kaže da 20.000 migranata se sprema da prodre u Srednju Evropu, gde su to mahom Pakistanci i Iranci koji su zamenili Sirice i neke druge koji su bili pre njih. Tako da prosto iz svih tih okolnosti i činjenica doveli su do toga da mi ukinemo bezvizni režim sa Iranom, ali šta je tu poražavajuće? Prvo, da nije tačno ono što kaže Aleksandar Vučić, a to je da Srbija suvereno odlučuje o svojim potezima. Vlada Republike Srbije ukida sopstvenu odluku, znači ukida bezvizni režim sa Iranom, a da sama ne zna zašto. Već je dobila diktat i nalog. Druga je stvar dokazivanje da je Dublinski sporazum i tekako problematičan. Jer u čitavoj toj operaciji dolazaka lica iz Irana u Srbiju bez viznom režimu, omogućilo je da svi ti migranti iz Irana ne moraju da se prijave kao tražioci azila u Srbiji, već da im prva zemlja traženja azila bude neka zemlja u koju ulaze iz Srbije, da li je to Hrvatska ili Bosna i Hercegovina, sve jer. I to je takođe izazvalo jedan problem u odnosima. Treće, pokazalo je smišljenost i dobro organizovanost čitavog sistema slanja migranata, jer je Sorošu bilo mnogo jeftinije da migrante iz Irana šalje avionom, znači da li su Iranci, da li su Pakistanci, nego da organizuje transfer kroz 20 zemalja. I četvrta stvar, pokazala je da naše službe bezbednosti i lica koja rukovode njima apsolutno nisu imala predstavu šta se dešava u našoj zemlji. To je još jedna vrlo poražavajuća činjenica. Ja sam ukazao da ministar policije nema saznanja o ovakvom materijalu i dokumentaciji, niti je uključen u čitavu tu operaciju prolaska agenata iranske službe kroz Srbiju i ulazak njihovu u Evropsku uniju na ova dva načina na koja sam opisao, ali ga to ne abolira od odgovornosti, jer on je i koordinator službi bezbednosti i ministar koji je nadležan za poslove policije, tako da prosto mora da isprati
takve pojave i takve činjenice. A ja i dalje čekam da se neki mediji pozabavi ovom tematikom i ovo, tek kada budu građani Srbije čuli ovakve stvari u mainstream medijima, mogu da kažu da se nešto dešava. Do tada trebaju da znaju da u Srbiji u stvari ne postoje novinari, da su novinari interesne grupe koje isključivo zavise od svojih finansijera i oni dovoljno služe da zaglupljuju i zamagljuju stvari ovome narodu i da se omogući upravo i ova okupacija i ova izdaja i ova pljačka koja traje već dugi niz godina, a novinari su i tekako saučesnici u tome. Eto, to je moja i kritika i prozivka novinara u Srbiji i ja bih volao da me neko demantuje. Ako ima nekih pitanja, to je to, hvala.